Ne mogu rano ustajanje. Svako jutro sam primoran da se budim pre nego što petlovi zakukuriču i gotovo svako jutro mi počinje sa nezadovoljstvom. Nije ni čudo što sam non stop toliko negativan. Prvo, budi me alarm i to gotovo svaki put u najboljem delu sna. Kao da zna tačno šta ja sanjam i da može da mi poremeti dan pre nego što ga započnem. Rado bi ga snuzovao i odspavao još koji minut, ali bešika samo što ne pukne. Kao da sam juče popio bazen vode. Onda onako krmeljiv, mučim se da ustanem, kapci sami padaju, u ustima ustajalo kao da sam večerao u kontejneru, ruka utrnula kao da nije moja, a kičma kruta kao da sam seo na metlu uzdužno. Iz toplog kreveta pravo u ladnu sobu. Gegam se polako do kupatila i kada upalim svetlo, kao da me Helije lično posetio. Sada slep, smrznut i još uvek pomalo sanjiv, nekako uspem da pogodim WC šolju i dok pišam, jedino o čemu razmišljam je o tome kako je jutro tek počelo i kako moram da se oblačim i spremam za posao. Tad mi dođe da se vratim u krevet i nikad više ne ustanem. Ja ne znam kako ljudi mogu samostalno da se bude u cik zore, a onda još i da budu razdragani. Mrzim ljude koji su razdragani u ranu zoru. Ja sam ubeđen da su to mutanti, jer nijedna normalna osoba ne bi trebalo tako da se ponaša. Još gore je kad hoće s tobom da pričaju, a ti tek što si oči otvorio. Bombarduju te pitanjima i onda se naljute na tebe kada ih mrzovoljno gledaš i ne odgovaraš. Ne mogu da pričam bre, progutao sam tvora, fizički me boli da otvorim usta. Jedino što mogu da ti kažem je ne, da, ne znam i smaraš. Zato što mi je za sve to potrebno samo jedno slovo. Jel si budan? Hoćeš još da spavaš? Dokle misliš da spavaš? Pa kada otprilike misliš da se budiš? A najjače od svega je to što koliko god puta da ponoviš tim osobama, kao prvo da ti se ne obraćaju dok se ne razbudiš, a kao drugo, ako baš moraju nešto da te pitaju, da formulišu svoje pitanje tako da bude zatvoreno, iz nekog razloga oni to nikad neće utuviti u glavu. Jel si gladan? Da ti napravim doručak? Hoćeš sendvič ili viršle? Ne mogu rano ustajanje i ako dovoljno vas klikne like i subscribe, više ga neću ni morati. Like i subscribe. Ako želite još ovakvih videa, kliknite na neki na ekranu i ne zaboravite like i subscribe. Za kraj veliko hvala Mario Vrećo, Lovro, Lukašin, Odisej, Toni Baloni i Tryhard Tadej. Da biste se našli na listi na ekranu, kliknite join, postanite boj i povećajte svoj mozak.